Problem gojaznosti koji uzima sve više maha u savremenom društvu, kako među decom, tako i među odraslima, dovodi do drugih različitih problema sa kojima se susreću osobe sa viškom kilograma. Pored mogućih zdravstvenih tegoba izazvanih gojaznošću, jedan od najčešćih problema je diskriminacija u društvu, na poslu, ali i u školi. Ako pogledate komentare prolaznika, recimo, prođete ulicom, tu su komentari katastrofa. Evo, da idete, malo pre sam pomenuo plažu, dođete na plažu, komentari će biti. Sedišta u avionu, recimo, ne možete da putujete u klasično sedištu koje je ipak skučno, znači morate ići u neku biznis klasu koja je duplo skuplja. Sedište u bioskopima, recimo, šta ja znam još, evo, primjer, ručni sat. Vi ne možete da za gojaznu osobu sada da bude u knapu, nema toga. Da li te drugari u školi zadirkuju malo zbog toga što si malo krupniji? Pa ponekada, ne baš često. Pa nekad mi kažu u učionicama, nekada ovde u parkiću i na nekim časovima, na fizičku i to sve. Kaži mi kako reaguješ? Pa ja samo ovako očima i onda samo ćutim, okrenem se i idem na mesto. A kaži mi, da li to tebi lično smeta, da li bi voleo da smršaš? Pa da, voleo bih. Pokušavaš nekako? Da. Jesi fizički aktivan? Pa onako. Šta znači to onako? Pa trener, malo vežbam, kako će. Kako bi se skinuo višak kilograma, preporučuje se vežbanje, odnosno pojačana fizička aktivnost, ali i tu gojazne osobe nailaze na prepreke. Prvo, nismo u kondiciji, znači, i nemamo tu toliko, po meni, elastičnost da bi mi sada nekako da se bavimo, šta ja znam, aerobikom ili nekim treningom ili šta ja znam, teretanu. Jednostavno, moje neko mišljenje da prvo treba da se skine, znači, da se skine neki deo tih kilograma da bi se počelo sa nekom fizičkom aktivnošću. Apropo te priče, kada sam išao kod nutricioniste, znači, ja ne mogu da ona, recimo, to je bilo u Novom Sadu, žena je živjela na 15 spratu, mi smo tamo imala ordinaciju, i ne mogu ja, nisam mogao u tom prvom momentu, nisam mogao da se, jedino liftom se popne na 5. sprat. Plivanje na bazenima, šta da vam kažem, znači, ajde sada u ovom mom slučaju da se ja skinem u kupaći i kakva će biti reakcija, da kažem, okoline. Znači, utiče dosta i estetski raz. Znači, tu smo mi ograničeni na neki način. Da dođete u neku teretanu i vežbalnicu, opet imate probleme, tipa koliko će vežbač biti motivisan u jednoj takvoj atmosferi gde dolaze sređeni, da kažemo, u tom smislu o kome pričamo. Predrasude u društvu prema gojaznim osobama postoje. Uglavnom se prvo uočava njihova prekomerna težina, a zanemaruju se druge sposobnosti i kvaliteti. Međutim, uzroci gojaznosti mogu biti različiti, a borba sa kilogramima je teška i duga, pa gojaznim osobama treba pomoći, a ne osuđivati ih.